Današnji dan je za nas posebno bitan jer je izašao iz bolnice naš herojski pripadnik Miloš Jevremović i hvala Bogu, kao što ste i vi pratili čitav naš narod i naša država, on je, iako je bio ranjen i to na dosta nezgodnom mestu u vrat, uz Božju milost i sreću, pošto nije bio pogođen taj vitalni krvni sud, ta operacija je bila uspešna i za nas je najbitnije to da je on uspeo da sačuva svoj život, a sa druge strane i da prikaže veliko herojstvo da onesposobi izvršioca terorističkog akta pri samom početku tog akta. Izuzetno me je i dirnuo ovaj doček njegovih kolega, pripadnika žandarmerije ovde iz Beogradskog odreda, kao što ste svih ovih dana i vi bili svedoci. Čitavo naše društvo je, tako kažem, se divilo herojstvu, Miloševom herojstvu. Predsednik Republike Aleksandar Vučić je najavio da će odlikovati Miloša kada on izađe iz bolnice i to će se desiti veoma brzo. Želim da se zahvalim i predsedniku i predsedniku vlade i svima drugima koji su izražavali interes za i posjećivali našeg Miloša u bolnici.